Ja neću ulaziti u sve ono što je izneto u izlaganju kolege Jakšića, ali nekoliko stvari moram da odgovorim i reagujem. Dakle, prvo što se tiče koalicijnih odnosa, ja nemam informaciju koju gospodin Jakšić ima. Nikad nisam čuo od predstavnika Socijalističke partije Srbije da ima nekakve problema. On danas štiti predstavnika pokrajinske vlade koji je glasao za budžet, za koji kaže da mu je umanjen, da je kažnjen, da je ovo, da je ono, tako da mi nije jasno zašto je onda glasao ako je to sve tako. Tako da tu ipak neće biti da tako stvari stoje, a da li će socijalista danas glasati za budžet ili nećemo, i to ćemo imati prilike da vidimo, nekako imam osjećaj da će doći i glasati i podržati budžet koji je pred nama. To je što se tiče koalicijnih odnosa. Što se tiče drugih stvari, ja mislim da posle jednog dela govora kolege Jakšića naši poslanici, jedan deo naših poslanika može da odustane, jer toliko nahvalio ovaj budžet, toliko pohvalio ova uvećanja, da nema potrebe da ponavljamo sada mi. Jedini problem je u tome što izgleda da ni kad se povećava, ni kad se smanjuje, nije dobro. Dakle, kritikuje se jedno i drugo. I šta god uradi, listo vam se vata. I u redu je to. Opozicija je tu da kritikuje, da ukazuje, i to je posao opozicije. Ono sa čim sam apsolutno saglasan, to je da je ovo poslednji budžet ove skupštinske većine i da će sve ono što smo uradili u prethodnom periodu uskoro ići na kontrolu kod onih koji su jedini vlasni da kažu da li su ili nisu zadovoljni onim što smo mi uradili u prethodnom periodu, a to su građani. Oni će reći da li su ove pare trošene onako kako govori kolega Jakšić ili su ove pare trošene odgovorno i ozbiljno. Oni će reći da li žele da na isti način na koji smo radili u prethodne 4 godine radimo i u narednom periodu, ili žele nekoga ko će to raditi drugačije. Oni su ti koji će dati svoj poslednji sud. Mi se tom sudu unapred radujemo jer ga uvek uvažavamo i poštujemo, a uveren sam da ne postoje reči kojima možete objasniti ljudima da ne vide ono što im je vidljivo golim okom. U svakoj lokalnoj samoupravi u autonomnoj pokrajini Vojvodini i kada su u pitanju komunalna infrastruktura, i kada su u pitanju putevi, i kada su u pitanju sale, i kada je u pitanju sve ostalo. Dakle, nema grada i mesta u Vojvodini u kome se nešto nije radilo, upravo iz ovog budžeta, ovakvog budžeta, pokrajinskog budžeta. E sad, to što će neko da stavlja građane pred onu dilemu, da li veruješ o meni ili svojim očima, bojim se da se neće isplatiti onome ko tu dilemu traži i odgovor na takvu dilemu. Hvala. Replika, gospodin.